Ja sam Ramiz Gusinac, nadimak mi je Zeko, dolazim za mene iz najljepšeg grada na svijetu, Novog Pazara. Sad! Muški sam frizer, otac sam dvoje dece, oženjen, imam 53. godina. Otkako sam rođen, me zovu. A žena, ka žena. Mi smo u braku već 33 godine. Mnogo je njih reklo da neće biti ništa, neće ovo, neće. Pa se desi neke stvari, pa slažu. Vrline imam, a imam i mane. Volim da pomognem svakom. I nadam se da neću psovat, nadam se da neću biti agresivan. Šta god da kažem sad, može da bude da sam slagao. Nije mi jasno ako imate prijatelja, da možete ga izgubite za 5 minuta. Treniram od malija nogu. Da sam pobednik i ako pobedim u ovome realitiju, Amare, sine, kupit ću ti lokal novi.